Svedoci smo proteklih dana izuzetno niskog vodostaja Dunava, a proteklog vikenda 25. i 26. avgusta bio je najniži. Trenutno je u blagom porastu, što je dobro jer niski vodostaji otežavaju plovidbu i snabdevanje kanalske mreže. Bili su niski plovidbeni nivoji, što je podrazumevalo ograničene plovne dubine, samim tim plovidba i Dunavom i Tisom je otežana, a sa druge strane i snabdevanje kanalske mreže isto tako je otežano zbog niskih vodostaja. Vode Vojvodine održavaju prevodnicu na brani na Tisi, međunarodnom plovnom putu. Zbog niskog vodostaja bio je zastoj u plovidbi i nedelju dana i nagomilanog nanosa kod prevodnice. Poslali smo valjar tamo koji uspeo za jedno, recimo, 5-6 dana da osposobi plovidbu i plovidba je ponovo nastavljena. To je neki podatak ovako interesantan. Što se tiče Dunava, plovidba isto teče, međutim, sa ograničenim plovnim dubinama. Postoje neki sektori koji su kritični, ali to je više u domenu plovputa, oni se bave održavanjem kako plovnih dubina, tako i obeležavanjem plovnog puta. Vlada Vojvodine obezbedila je sredstva za dve kapitalne investicije na hidrosistemu Dunav-Tisa-Dunav, rekonstrukcija crpne stanice Bezdan 2 i potpuna rekonstrukcija i produbljivanje i proširenje takozvanog Velikog Bačkog kanala. Planirano da se jedna nova pumpa utopna ugradi, da se rekonstruiše ovaj usisni bazen kako bi se upravo zahvatali voda iz Dunava sa nižeg nivoa, da bi ovu situaciju koja se dešava uspeli da predupredimo. I ta investicija, kredit je ugovor potpisan, a sa druge strane kanal Vrbas-Bezdan, takozvani Veliki Bački kanal, isto se radi. Ta investicija vredi 109 miliona dinara i u planu je njegova potpuna rekonstrukcija, znači produbljavanje, proširivanje, kako bi se veći proces mogao propustiti kroz taj kanal. Tako da mi imamo neke naše strateške planove, petogodišnje, desetogodišnje, gde smo neki način ovo uzeli sve u obzir. Iz preduzeća Vode Vojvodine kažu da uprkos teškoj situaciji svi vodostaji u kanalskoj mreži hidrosistema Dunav-Tisa-Dunav u normalnim su i propisanim granicama i da svi korisnici poljoprivrede, industrija i ribarstvo imaju dostupnu vodu.